Ja, znači šta, ja sam isto što kaže, prošla sve to i 92. i 93. i bombardovanje i sankcije, rat i tako dalje. Naš život objektivno nije bio lak. Ni u jednom segmentu. Mm-hmm. Nikada. Jel pamtiš dobra vremena? Pa pamtim sve, sve. Sve a dobra pamtim, vremena? Pa meni to uopšte nisu bila čak ni loša vremena. Ja se sjećam ta 93. kada je bila ovaj, ta velika kriza. Mi smo nekako, ja i sestra, kažemo mi roditeljima, pa kako vi, ništa, sad se ne snalazite, otac u prosveti radi, mama u zdravstvu, ovde svi sad neke novce uzeše, vi ništa, moja mama kaže, ne, ne, deco, vi ćete jednog dana biti ponosni na to, moćete slobodno da šetite ulicu, mi kaže, pa dobro, ali ipak. I onda moja mama kaže, slušajte, deco, i zapamtite, ovo će proći, samo treba psihički izdržati ove ludosti. I to je zaista tako i bilo. Tako da smo mi na neki način i prekaljeni. Zato nas ne znaju lako kako da slome. Jer evo i sad ja kažem, na bilo koju temu, ako kažemo ne može, ne, ne pristajemo, šta će da nam urade? A što već nisu radili? Nas su čak i bombardovali. 99. kada je maltene bilo nezamislivo da se bilo koja država bombarduje, jel tako, posebno u srcu Evrope. Tako da ne postoji na neki način metod kojim se oni nisu sa nama borili. Ali najopasniji metod koji su uveli je rat preko domaćih ljudi. A to je upravo ta linija koja pripada navodno nekim slobodnim intelektualcima i tako dalje, koji uopšte ne da nisu slobodni, ne, sad smo vidjeli baš tu u Novom Sadu šta se desilo. Znači, još, uopšte, manje još manje intelektualci. Da. Znači, uopšte dozvoliti sebi jedno iskakanje, jedno takvo poređenje, po meni je zaista zahteva sankciju. Znači, možeš da radiš, možda imaš svoju trafiku, ali ne možeš da budeš neko ko buduća generacija uči. Ako imaš takav uopšte pristup, znači, mi smo dozvolili kao država, i ne da smo dozvolili, nego smo i promovisali te nevladine organizacije i na neki način, to sam isto u Skupštini pomenula i to je zaista nesporno, nama su te nevladine organizacije zamenile narod. Javne rasprave se vode tako što nevladine organizacije određuju sadržaj zakona. A tamo sede neki ljudi kao junior i senior, neki menadžeri koji uglavnom nemaju pojma o čemu pričaju, nego i oni dobijaju. Dakle, moramo da shvatimo da se ceo naš politički sistem pretvorio zaista u taj delivery unit. Sećate se kada je Vučić uvodio delivery unite po vladi, to je bukvalno to. Znači, moraš da si samo moraš da si poslušan. Da si, znači, punoletan, da imaš više od 18 godina, da si poslušan i po mogućnosti da si što glup, al tako? I ti ne moraš ništa da misliš. Jer tebi je samo stiže i ti samo to što ti stiže, imaš spremljen tekst za pripremu, imaš spremljen predlog zakona i tako dalje, ti samo to sprovodiš. E to je nit koju mi treba da prekinemo, ako želimo da opstanemo biološki. Zaista mislim da smo ugroženi i jednostavno, znači, pasivnost nas vodi u dublju krizu. Zato je moj neki osnovni motiv da ljudima kažem da posebno ako nas ima više i kako rastemo, što nas bude više. Pa ne mogu nas sve ni pobiti, ni otrovati, ni reći da smo lopovi, prevaranti i tako dalje. Nas uvek ima više. Nas naroda je najviše. Više nego svih njih. Oni su samo dobro raspoređeni. Ali prosto, odluke koje se donose ovde. Znači, mi jedino što imamo je dobar marketing. Gde se nama priča kako svaki dan napraviti. Pa nije tačno. Ako 750.000 ljudi se nalazi na nekim socijalnim primanjima, u državi u kojoj niko živi ne bi smio da bude ni gladan, ni žedan ili da se osjeća nebezbedno, to je onda veliki problem. Drugo je što oni koji vide stalni prosvat gledaju samo svoj krug koji, i to je krug ljudi kojima su omogućili da se milioni i milijarde zarade i koji više niko ne kontroliše. Znači, ja garantujem da sve te nove tajkune apsolutno niko ne kontroliše. Oni jednostavno imaju finansijsku moć i kažem i oni su spremni da idu i dalje. Jer oni jednostavno znaju da bilo kad, ako odluče, mogu da se ocele u bilo koji kraj sveta i da ih ne interesuje šta će ovdje da se dešava. Ali ljudi koji imaju osjećaj pripadnosti svom narodu, koji vole ovdje da žive, kao što sam i ja, ja apsolutno ne želim da kažem, ma, vaspitaću decu da idu dalje. Ne želim da ih vaspitavam tako. Ja želim da budem ovdje, ja sam vrlo svjesna koliko je ovo i lepa država i koliko ovdje ima divnih ljudi i prosto jednostavno se ovdje osjećam, kažem, da imam neku svrhu, jel tako, življenje i bistvovanje. Jer taj, ako se odaju u inostranstvo, vi tamo možete samo dobijete uglavnom taj materijalni deo. Nekome je to dovoljno, ali većini našeg naroda nije. Kaže, mi smo posebno kroz celu istoriju toliko kaljeni da na neki način možemo da idemo i goli i bosi, ali da znamo šta nosimo. I kaže, mogu sam živjeti bilo gde u belom svetu gde sam hteo, otišao, video. Posebno sad isto možete, ma ne, daleko je toliko. Znači, nema ništa
nema ono što ima Srbija nema nigde. A da, ne mislim u bilo kakvom materijalnom smislu, mislim u duhovnom smislu, gde zaista ne možeš naslomiti. Jer zamisli da se Norvežanima desi dva dana ono što se dešava nama ceo život. Da. Pa to bi bio slom potpuni. Sigurno. Kaži mi, molim te, i kod nas ima ta neka velika solidarnost među ljudima, znači bez obzira, ja se sjećam kada su sestra i zet bili još u Kanadi, i oni su razmišljali da li da se vraćaju za Beograd ili ne, i onda u jednom periodu kaže zet, ja kao baš sam se iznenadio, pitao sam nekog čoveka kao gde je ta ulica, on je rekao ok, ništa ne brine, ja ću te voditi. Kaže, to vam se u Kanadi nikada ne bi desilo. Mislim, i zaista ne bi. Ma da, sad kad spomenula Kanadu, pa ćemo se vratiti na priču. Gledi, Jelena, ne znam da li si stigla da ispratiš. U Škotskoj, u Kanadi, u Irskoj, se radi proširenje zakona o govoru mržnje. Na pedofila, što hoće. Tako je. To je samo jedan od segmenta. Znači, u slučaju uvrede na društvenim mrežama ili u javnosti upućeno LGBTQ, pa čak i tim pedofilima, migrantima i slično, ide se u zatvor do 5 godina. Justin Trudeau, premijer Kanade, ja sad znam, ovo je sad malo šire, malo idemo globalno, ali to je opšta tema, jer prosto Justin Trudeau je 2021. i 2. Uradio nešto što nije uradila Kina, pričamo o tim nekim kada su protesti državama, bili. Da, kad su kamiondžijama blokirali bankovne račune. Sve su im blokirali. E sad, gde je? Je li to taj zapad? Je li su to te vrednosti gde s jedne strane imamo potpunu blokadu slobode govora, zatvor, ako loše misliš, pazi, oni rade prediktivno programiranje u smislu, ako oni zaključe da ćeš ti nešto napisati, ti već možeš da podležeš sankcijama, s druge strane, blokiranje bankovnih računa, je li to taj zapad? Pa, znači šta, koji je to zapad? Znači, to mi neko kaže zapadne vrednosti, ja kažem super, koje su to tačne vrednosti i koje su to tačne zajedničke vrednosti, pošto znamo da su tu i Mađarska i Holanda i tako dalje, i da svaka zemlja ima neke svoje vrednosti. Vreme COVID-a je bilo baš jedan veliki test upravo za te demokratije. Videli smo kako je Australija prošla. Meni je ono bilo jezivo, čak da mi neko pre pričao da se tako nešto može desiti, ja bih rekla, pa mislim, teško, možda ipak oni imaju kao neki stepen. Ne, apsolutno. Čak smo se mi pokazali možda i kao najslobodarski narod. To je ono što će nas spasiti. I opet, i da kažem i sad na te teme, da li treba Srbija da se priključi upravo tom sporazumu Svetske zdravstvene organizacije, za koji čak ni dan danas nije jasno šta je Zlatibor Lončar potpisao ili nije potpisao i kakve se nove pandemije spremaju. Znači, sama činjenica da mi možda nismo brojčano, da kažem, veliki, ali smo dosta povezani i rodbinskim i prijateljskim vezama, mislim da stvarno tako neki pokušaj bi morao da bude osuđen na neuspeh, jer ovaj narod još uvek ima taj osjećaj slobode. Zaista, ako nemate slobodu, onda sve je uzaludno. Čak i ljudi, na primjer, evo kod nas, koji su bili na visokim funkcijama, pa su možda nekim novce zaradili i tako dalje, oni apsolutno nemaju nikakvu slobodu da izađu na ulicu, se prošetaju. Znači, oni mogu samo da se kreću od posla do podzemne garaže i u stanu koliko god bio velik. Ali to je opet jedan kontrolisan, to su kontrolisani uslovi. To je isto kao kada ste sa nekom nanogicom, jel tako? Zašto? Zato što nemaju slobodu. A zašto je nemaju? Zato što se nisu stavili u službu ovog naroda. Nego zato što i oni sami sa sobom znaju da te stvari koje rade nisu u redu. Ja, na primjer, evo, koliko sam već poslanik, ne znam, nije možda 2 meseca, nebitno, ja prvo za sebe nemam nikakav osjećaj da sam političar, jer nisam profesionalni političar, ja sam advokat i ostaću to, i da kažem sa ciljem, naravno, da me možda neko mlađi zameni, ali, ali sam apsolutno, živim kao što sam živjela i pre i živeću tako, ma šta, kasnije da bude, i koliko god da kažem da bude, ne znam, i 4 godine da traje taj poslanički mandat, možda ću nekad naići na nekog kome se neću nešto svidjeti što sam rekla, pa će mi reći, ja ću možda to isto razmotriti, ali jednostavno to treba da bude neki javni život. Znači, da jednostavno odluke koje donosite imaju smisla, imaju vezu s ovom narodom. Naša politička elita se toliko otuđila. Te priče koje oni pričaju, to je zaista, oni možda zaista velikim ponavljanjem počinu to i da veruju. To je njihov problem. Realno stanje na terenu je da je Srbija zemlja koja se enormno zadužuje.
Znači, mi ćemo zaista tim tempom doći u situaciju, znači, i za što treba i za što ne treba. Što je najgore, svi projekti za koji se zadužujemo su uglavnom za što nam ne treba. Nisu razvojni projekti. Sad ako pričamo o Expo 2027, niko nije napravio studiju opravdanosti takvog projekta, a posebno šta će da se desi sa tim nakon što se završi taj Expo 2027, ko će da održava tolike silne prostorije, zašto će to da služi i tako dalje. Tako da jednostavno mi smo došli u jedan period hajdučke politike, podržava se naravno i onda se neko hvali kako vam, vi što uzimate više kredite, vama raste BDP. Sve su paradoksalne situacije i onda možete više da se zadužujete. To su sigurni putevi ka propasti ovog naroda.